Juče smo dobili saopštenje Zavoda za javno zdravlje u kojome se ne preporučuje korišćenje vode za piće u Pirotu. Rezultate analiza od 28.8. smo dobili juče u 14:45. Posle toga smo imali radni sastanak kome su prisustvali predstavnici Zavoda za javno zdravlje i sanitarni inspektor Leposava Veljković. Činjenice su sledeće. Po onome kako su rađene analize, 4 uzorka su u redu i pozitivna u gradu, 6 uzorka nisu, pokazana je bakteriološka neispravnost. 8 se pominje u saopštenju, ali 2 se odnose na sirovu vodu koja nije relevantna u ovom slučaju, kažem kada je u pitanju gradska mreža. Znači, odnos je 6 neispravnih i 4 ispravna. Vezano za ove uzorke imali smo i mi iz vodovoda i sanitarni inspektor neka pitanja. Kako je moguće da u jednom uzorku ima hlor na gornjoj granici i da ima bakterija? To je obično nespojivo. Recimo, kod česme guševica 0,4 mg po litru hlora i prisustvo bakterija. Kako je moguće da svi rezervoari, Sarlak, Provalija 1 i Provalija 2, voda bude neispravna, a da u gradu imamo 4 ispravna uzorka, a voda sa tih rezervoara dolazi često? Znači, postoji neke nelogičnosti kada su ovi rezultati u pitanju. Moj predlog je bio da se uzorkovanje ponovi, pa da onda idemo sa saopštenjem za javnost, ali odluka Zavoda za javno zdravlje je bila takva, tako da imamo saopštenje u formi koju ste dobili. Naravno, ako zanemarimo sve ovo, postoji, kažem, na ovom radnom sastanku izneta još jedna konstatacija od strane Zavoda za javno zdravlje, a to je da je generalno u Pirotskom okrugu kvalitet vode lošiji nego što je bio. Postoji osnovna sumnja da radovi na koridoru kvare kvalitet vode. Zašto ovo govorim? I mi sami smo uočili da, kada je u pitanju izvorište Gradište, na nekih 6 km od ovog izvorišta je vršena eksploatacija materijala za izgradnju autoputa. Vrlo je verovatno da su prodrli do podzemnih voda i da izvorište Gradište možda bilo na neki način izvor ovih bakterioloških neispravnosti. Ali kažem, jednu analizu o uticaju izgradnje autoputa svakako će Zavod uraditi, očekujemo u ponedeljak da imamo novi sastanak, a onda ćemo odlučiti o daljim koracima. Da li je, znači, naravno, nameće se jedno osnovno pitanje. Kao što vidite, u samom prvoj rečenici ovog saopštenja stoji da je su ovo uzorci od 28.8. Posle 5 dana smo dobili rezultate i naravno pitanje upotrebljivost sada ovih informacija. Sada znamo da 28.8. smo imali 6 neispravnih uzorka. U ovom trenutku verovatno pijemo ispravnu vodu, imamo preporuku da voda nije za piće i naravno svi se pitaju zašto je to tako. Ovo je pitanje više za Zavod za javno zdravlje, jednostavno su nam objasnili da nije moguće uraditi brže od toga bakteriološke analize. Ali kažem, jednostavno logika nalaže da se upitamo koja je onda svrha ovih analiza koji dobijemo sa 5 dana kao uslovno rečeno zakašnjenja. Danas će se uzorci ponovo uzeti, insistirali smo da to bude i u ponedeljak i ja se nadam da ćemo imati rezultate koji su pozitivni. I posle svega ovoga, naravno kažem, moramo da se zapitamo i da li je bilo nekih posljedica ako je voda bila neispravna od 28. Ja govorim samo o ovom danu, jer samo je ovog dana uzet uzorak i tada se voda bila neispravna. Pozvali smo dečji dispanzer i dobili obaveštenje da ne postoji ni jedan slučaj stomačnih tegoba koje su izazvane bakterije. Ništa se nije desilo ni na nivou grada kada su odrasli u pitanju, znači ne postoji povećane neke infekcije vezane za bakterije. Tako da na svu sreću, očigledno da neke veće posljedice po zdravlje ljudi nisu do sada registrovane kod zdravstvenih institucija. Šta smo mi preduzeli odmah po dobijanju ovih rezultata, kažem, bez obzira na sve ove možda malo nedoumice oko uzorkovanja, moramo da prihvatimo da su ovo zvanični rezultati Zavoda za javno zdravlje, da je Zavod za javno zdravlje akreditovana laboratorija i mi sad raspolažemo ovim podacima i to su zvanični podaci. Šta smo preduzeli? Isključili smo naravno izvorište Gradište za koje kažem da se sumnja da je možda na neki način pokvaren kvalitet vode zbog eksploatacije podzemišta u blizini ovog izvorišta. Izvršili smo ispiranje filtera, ispiranje mreže, znači sve ono što je bilo preporuka Zavoda za javno zdravlje mi smo već uradili. Kao što sam rekao, danas je Zavod za javno zdravlje ponovo uzeti uzorke.
i to ćemo ponoviti u ponedjeljak. Poslije toga ćemo znati šta se dalje dešava, kažem, sa vodom u našem gradskom sistemu. To je ono što smo preduzeli. Šta ćemo dalje? Ono što ćemo svakako u narednom periodu raditi, a već sam naveo znači, podatak da je postoji mogućnost da radovi na koridoru kvare kvalitet vode, povećat ćemo broj uzoraka, znači mnogo češće će kontrola biti kako seoskih, tako i gradskog vodovoda i najverovatnije ćemo angažovati najmanje još jednu referentnu laboratoriju da bismo mogli da uporedimo rezultati, da ne bude nedoumica oko toga da li su te rezultati dobri ili nisu. Kažem, najmanje jedno, možda dve laboratorije će u narednom periodu biti malo češće angažovane na našem terenu i to je ono što za sada mi kao javno preduzeće vodovod i kanalizacija preduzimamo. Hoću da napomenem da i u svim ovim uzorcima gde se pokazala bakteriološka neispravnost, prisustvo klora je registrovano, što znači da smo mi ispoštovali svu proceduru kada je dezinfekcija vode u pitanju.